Ovde imam domaće jabukovo sirće od Divljih jabuka. Dokaz da je domaće i organsko jabukovo sirće je dokaz da na dnu boce nalazi se talog koji se sastoji od bakterija sirćetne kiseline i koje nazivaju majkom sirćeta. Zatim ću u čašu sipati vodu. 1-2 deci. Zatim ću sipati 2 do 3 kašičice jabukovog sirćeta u vodu. Promešat ću i reći ću vam da jabukovo sirće snižava visok krvni pritisak, čisti krvne sudove, sprečava nastanak krvnih ugrušaka i kontroliše šećer u krvi. Ovako pripremljen napitak uzima se sat-dva pre spavanja, pije se 15 dana za redom, zatim se napravi pauza od 15 dana pa se opet sve ponovi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, u secku ću usitniti 5 kafenih kaščica crnog kumina. Evo, samlela sam crni kumin i dobila sam fini prah i sad ćemo to prebaciti u jednu vatrostavnu činicu. Zatim ću dodati 200 ml maslinovog ulja. Pa ću ovo sve lepo promešati. Ovde imam jednu šerpu sa vodom i odozgo stavljam ovu činiju, pa ću postepeno zagrevati. Uključit ću šporet i sve ću ovo raditi na tihoj temperaturi. Ovako ću raditi 45 minuta i jako je bitno da se ovo radi na tihoj temperaturi, da se postepeno zagreva, da kumin ispusti svoja esencijalna ulja. I evo, nakon 20 minuta, evo kako izgleda ulje crnog kumina, pa ću vam i reći par reči o njemu. Deluje na veliki broj bolesti, na astmu, na reumatoidni artritis, na psorijazu, na dijabetes, na visoki krvni pritisak, na povišene masnoće u krvi, na bakterijske, gljivične, parazitske infekcije, na bronhitis, na upale pluća, sinusa, kandida i oboljenja jetre. I evo, nakon 45 minuta, ulje crnog kumina je gotovo. I sada ću ga preručiti u jednu manju teglicu. Sad ću ovo preručiti, stavila sam levak. I ako se pitate kako je moguće da ulje crnog kumina deluje u isto vreme i na alergiju i da snižava, na primjer, krvni pritisak, odgovor je u idealnom hemijskom sastavu njegovih semenki, koje sadrže preko 100 biološki aktivnih supstanci, koje se međusobno dopunjuju, što dovodi do jedne vrste pojačanog dejstva. U ove aktivne supstance koje se nalaze u ulju crnog kumina nalaze se omega-3 nezasićene masne kiseline, vitamin B1, B2 i B6, vitamin C, vitamin E i gorka supstanca nigelin. I upravo iz tog razloga je redovno korišćenje ulja preporučljivo, ne samo u akutnim i hroničnim stanjima, nego kao i svakodnevna preventiva. Jedna supena kašika dnevno pre jela 15 minuta. Ako ne možete da popijete ovako jednu supenu kašiku zbog ove gorke supstance, vi uzmete i sipate u sok od pomorandže, promešate i popijete. U bokal ću staviti 2 kašičice zelenog čaja. I sada mi je potrebna proključala voda.
Voda je prokučala i preliću 500 ml vode preko čaja. Čaj ću prekriti tanjirićem i ostaviti da odstoji 10 minuta, a za to vreme opraću 20 bobica sveže aronije. Aronija je oprana i sada ću ju usitniti u secku. Ovako usitnjenu aroniju sipat ću u bokal, prvo ću pokupiti i preručit ću u jedan veći bokal. Zatim ću procediti čaj. I na kraju sve ću ovo pomešati i spremno je za piće. Ovako pripremljen čaj je prava prirodna bomba za vaš imunitet. Uzimate ga 3 puta dnevno i pomoći će vam da se odbranite od virusa i virusnih infekcija. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, u bokal ću staviti par grančica osušenog divljeg origana. Zatim ću zagrejati 400 ml vode. Voda je proključala i preliću preko čaja. Poklopit ću sa tanjirićem i ostaviti da odstoji 10 minuta. I čaj je odstojao 10 minuta i sada ću ga procediti. Ovako pripremljen čaj pijete 3 puta dnevno, pijete ga mlakog u malim šoljicama. Čaj od divljeg origana je najjači prirodni antibiotik. Odličan je u borbi protiv bakterija, gljivica i parazita. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Iscedit ću sok od 4 limuna. Zatim ću sok od limuna sipati u bokal. Zatim ću dodati 4 kašike meda. Zatim ću dodati 80 ml kozje surutke. I surutku sipam u bokal. I dodat ću 500 ml vode. I promešat ću. I ovako pripremljen napitak sipat ću u jednu flašu. Ovako pripremljen napitak čuvajte u frižideru, pre upotrebe promućkajte i pijete jednu čašu ujutru na prazan stomak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!